Sve je počelo minutom ćutanja za palmu, a nastavilo se veoma rečito i sa dosta argumentovane rasprave. Na početku predsjednica Brnabić je učinila povredu poslovnika jer je čekala duže od 15 sekundi da se svi iz SNS-a vrate u salu kako bi glasali za njihov predlog, što je izazvalo burnu reakciju u Skupštini. Pogledajte to u sledećem prilogu. Gospođo Brnabić, član 126, stav 2. Vreme za glasanje upotrebom elektronskog sistema iznosi 15 sekundi. Koliko traje 15 sekundi u ovoj sali? Hvala. Ne dešava se ništa, gospodine. Gospodine Lazoviću, ne dešava se ništa. Zato što su u toku odbori. Zbog toga. Saopštavam da je za glasalo 129 narodnih poslanika, protiv 77, uzdržan niko, nije glasalo 9. Konstatujem da je Narodna skupština prihvatila ovaj predlog. U sazivu ove sednice sadržan je predlog dnevnog reda sednice i pre utvrđivanja dnevnog reda potrebno je da Narodna skupština odluči o predlozima za stavljanje na dnevni red akata po hitnom postupku, predlozima za dopunu dnevnog reda i o predlogu za spajanje rasprave. Vlada je predložila da se po hitnom postupku stavi na dnevni red predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o instrumentu između Evropske unije Konstatujem da je primjenom elektronskog glasanja, sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 196 narodnih poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine. Izvolite, gospodine Đilos. Dostojanstvo Skupštine je povređeno od trenutka kada ste gospođo Brnabić seli u tu stolicu danas i progovorili prvu reč. I povredićete ga svaki put, svakom sekundom koji provedete u toj poziciji. Jer ne može Skupština Srbije da predsedava neko koji je izgovorio da citiram: opozicija je problem što više ljudi nije poginulo, što tragedija nije bila veća. Dakle, mi koji sedimo u ovoj sali, ja vas molim da ne dobacujete, ali 1.400.000 ljudi koje je glasalo za opoziciju na ovim izborima, mi žalimo što je poginulo samo 15 ljudi, što je poginulo samo dvoje dece. Mi po vašim rečima, gospođo Brnabić, žalimo što nije poginulo više. Koliko dece trebalo pogine, gospođo Brnabić, pa da vi kažete da opozicija time zadovolja? Ovo je monstruozna izjava koju ste vi izjavili. Ja neću da govorim o vama, govorim o izjavi. Poštujući ovaj dom. I svi to znaju, svi znaju šta ste uradili. Ali ću reći da takva osoba kao vi više ne može predsedavati Skupštinom Srbije, jer ćete svakom reči, svakom sekundom koju tu budete proveli, povrediti dostojanstvo ovog parlamenta. Ja vas pozivam da zbog toga što ste uradili podnesete ostavku, pređete one klub među vaše poslanike da i da sačuvate bar malo dostojanstva Skupštine kojim ste ovim činom sasvim sigurno urušili. Hvala. Hvala vam. Po članu 103 oduzet ću vam ovo vreme od vaše poslaničke grupe. Gospodine Aleksiću, kako? Pa tako što ovo je bilo sve osim povrede poslovnika, tako. Imaćete sve vreme vaše poslovničke grupe. Izvolite, gospodine Aleksiću. Uzimate vi vreme. Vi mislite ste dalje predsednica Skupštine. Bila ste premijerka kad je sve ovo potpisano. Bili ste premijerka kad su izvođeni rad. Gospodine Aleksiću, teče vam vreme. Jedan u zatvoru, jedan je pobegao. Vi dalje sedite tu, glumite predsednicu Skupštine. Sram da vas bude. Sram.
Možete već 27 sekundi. Dakle, predsednice parlamenta, na najgrubi mogući način ste prekršili član 213 i član 214 Poslovnika o radu Skupštine Republike Srbije i član 130 Ustava Republike Srbije, gde je jasno navedeno da najmanje 60 narodnih poslanika može pokrenuti pitanje o glasanju nepoverenju vladi Republike Srbije. Dakle, 85 narodnih poslanika je tu inicijativu potpisalo, dostavila vam uredni zahtev sa obrazloženjem, a onda ste vi uzeli sebi za pravo da tumačite da li su neki potpisi validni ili nisu validni, da li su falsifikovani, da li nisu, iako jasno stoji da iako postoji sumnja u neke potpise da se oni mogu povući, kao i poslanice koje su potvrdile da nisu zloupotrebljeni potpisi, jasno su to rekle, da su to njihovi potpisi, vi ste bez obzira na to odbili da stavite to na dnevni red, najvažniju tačku o kojoj danas treba da raspravljamo. Vi ste nas doveli ovde da pričamo o 55 tačaka dnevnog reda, 42 zakona, a imamo situaciju gde ginu građani, kao što se to dogodilo u Novom Sadu, i vi niste spremni da kao predsjednica parlamenta ovde o tome razgovaramo. To je vaša dužnost, bez obzira što ste predstavnik vlasti. Vaša je dužnost da mi kao kontrolni organ izvršne vlasti utvrdimo ko je šta radio i gde je odgovornost premijera Vučevića, gde je odgovornost drugih ministara, a ne da kažete... Hvala vam. Imali ste vaših 2 minuta, hvala vam. I ovo je takođe 103, pošto nema povrede poslovnika, jer nismo usvojili čak ni dnevni red. Ali puštam vas da kažete sve. I nemam nikakav problem. I nemam nikakav problem. Nemam nikakav problem. Pustit ću vas da kažete šta god želite. Pustit ću vas da kažete šta god želite, ali sam se iskreno nadala, iskreno sam se nadala, pošto su vam puna usta odgovornosti, da ćete da osudite to što je neko zloupotrebljavao potpise narodnih poslanika, ali to deluje kao da vama nije naročito veliki i važan prekršaj. Ja se sa tim neću složiti, tako da ćemo sada nastaviti sa radom. Ja mislim da niste razumeli da je... Kako? Šta, mogu da govorim? Da? Da. Pa ovo je jedina dopuna dnevnog reda, poštovana predsedavajuća, koja je danas trebala da se nađe na dnevnom redu. A to je utvrđivanje odgovornosti za pogibiju 15 ljudi u Novom Sadu. I ništa važnije od toga ne postoji danas da razgovaramo ovde. Ništa važnije. Jer ljudski životi su nenadoknadivi. Pogotovo kada stradaju od države, od institucija države koje ne rade svoj posao zbog nečijeg nemara i nečije korupcije i neposlovanja državnih institucija, tenderskih procedura, struke, zakona i tako dalje. Mi smo dali predlog da se ova dopuna nađe na dnevnom redu. Po hitnom postupku. Pre toga sam vam rekao da je 85 poslanika to potpisalo. I vi ste odbili, kao što ćete odbiti sada. I ja volim što će ovo Srbija videti da ćete vi danas glasati protiv toga da se ovo nađe na dnevnom redu i time direktno potvrditi da svi saučestvujete u prikrivanju istine o tome šta se dogodilo u Novom Sadu. I nemate pravo na to. Nemate ni moralno pravo. Ni vi koji ste rekli da je opoziciji krivo zato što nema više žrtava. Pa to je sramotna izjava i trebali ste ovde da se izvinite svima na početku što ste izjavili. A pritom nećete da razgovarate o tome iako je to obaveza ovoga doma. I vi, poštovani kolege narodni poslanici, treba da znate da bez obzira u kojoj partiji ste, kome pripadate, da je naša dužnost služimo građanima i da je naša obaveza ovde u ovom domu da preslišavamo vladu, ministra i premijera, da ih pitamo šta su radili, ko je odgovoran, ko je potpisivao ugovore, ko je projektovao, ko je odredio nadzor, kako su izabrani izvođači, gde su Kinezi, gde su Mađari. Ajte da pokažemo da smo ljudi i da imamo nekakvu funkciju ovde u ovom domu. Hvala. Pomaže Bog, braći i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Cen. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno
na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.